Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Kako napraviti linzere? Fine, slatke, starinske kolačiće. Zaista su prelepi, pogledajte. Za svaku svečanost su pogodni. Ako ne znate, pogledajte video, družite se sa nama i naučite još jedan lep recept. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Pozdrav dragi moji, dobar dan. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Čekate me ujutru u 7 sati, čim malo zakasnim, jao, potera. Gde si bako, čekamo recept. Pa evo, dobro jutro, nadam se da ste se naspavali, a vi koji spavkate, lepi snovi, dragi moji. Kad ustanete, čeka vas ovaj divan recept, a tu su slatki, fini keksići, mekani, sa orasima i sa džemom. Zaista divno, ako niste pravili, pogledajte ovaj recept, fantastičan je. Našto vi početnici koji bi napravili nešto slatko dok vam mužić ne dođe da ga iznenadite, evo jednog lepog, finog recepta, ne mnogo skupog, zaista jeftinog, tako reći starinskog, i vidjet ćete kako se pravi. Družite se danas sa vašom bakom i naučite još jedan lep recept. Za ovaj recept bit će vam potrebno od 450 do 500 grama brašna, oko 200 grama masti, može i 180, toliko ću da stavim. Zatim malo cimeta i malo soli, obavezno. Dva jaja, zatim jedan vanilin šećer, jedno 100 grama šećera, zatim korica limuna, prašak za pecivo, malo džema i 100 grama oraha. Da li ste primijetili, čim krećem da snimam, odmah počinjem, kao kad se dogovorim s njima, pa ja krenu i kažem, ajde sad udarite, sa nečim, baš da dragi. Opet se tu neki auto sad pali ispod kola, ispod skrata, odnosno ispod bakinog prozora. Šta ćemo najprije raditi? Idemo umutiti mast. Znači mast i jaja da budu onako penasto, fino, belo. Onda ćemo sve ovo dodati, umestiti fino testo i vaditi keksiće. Redno uključite na negdje 190 stepeni. I kad pečete, nemojte peći na uobičajenom, nego podignite pleh za jednu gore. Znači za jedan nivo gore, zato što ima šećera sad unutra da vam ne bi donji deo izgoreo. To odmah da kažem dok nisam zaboravila. Ovi što kažu da mnogo pričam, nemoj da me prati, neka me gledaju, neka idu tamo oni koji samo pišu. Za njih je takav recept. Fino, krećemo keceljice i idemo da napravimo još jedan lep recept. Najprije ćemo izmerit ćemo mast. Po receptu treba negdje oko 200 grama. Ja ću staviti 180. Može čak i 150. Evo ga. Dobro, do 60. 150 grama masti. Znači, ako me slušate, 150 grama masti. Vaga nam je čista. Sad ćemo tu izmeriti oko 450 grama brašna. Pa ćemo još dodavati pomalo, ukoliko nam bude trebalo. To je to. To će znači tu stajati. Ovo je džem.
idemo sad oprati limun pa ga malo narendati. Idemo u redu, sad prvu tunu da ispečemo. Idemo sad da ispečemo drugi deo, znači onaj donji. Ovo smo sad ispekli gornji. Evo naših kolačića. Ovo su mali slatki kolačići koji se zovu linzeri. To su fini slatki kolačići, zaista, pa možete ih napraviti za male svečanosti, velike, za neka slavlja. Mogu dugo stajati u kutijama i uvijek kad poželite da se zasladite da ih griznete. Fantastični su. Odlični su uz kaficu, čaj. Kako god želite. Pune se džemom i svakog momenta su mekani. I samo ruskaju. Šuškaju. Ovo je fantastičan recept, zapišite ga i možete ga u svakom momentu napraviti. Nadam se da ste još nešto lepo naučili i vidimo se sutra ujutru sa nekim novim receptom. Opet sam omrkla mrak. Hvala za današnje druženje. Ljubi vas vaša baka odavde do neba, do zvezda i
do našega Boga. Tebi se, Bože, dragi, molim, podari nam samo zdravlja. Daj nam zdravlje, da budemo zdravi i da osvanemo sutra ujutru veseli i srećni i da nas ništa ne boli. Čujemo se, znači, u 7 sati sutra ujutru, dokle se prijavite ukoliko želite, pišite. Nemojte ovo samo pogledati, otići na, ostavite neke komentariće. Vidim kad je bio chat, odnosno kad je bilo javljanje uživo, kad je bila žurka, bilo je vas mnogo, zaista puno. Kad bi svi vi pisali, jao, pa gdje bi meni kraj bio? Hajde obradujte me i krenite da se javljate na kanal i da pišete. 2-3 reči sasvim je dovoljno. Biću precizna. Ljubim vas još jednom. Budite mi srećni i zdravi i veseli. Sutra ujutru kad se probudite. Probajte. Prelepo. Prelepi keksić.